Poštovanje, ja sam Zaviša Njegović i bavim se internet marketingom nekih godinu dana i želim ovom prilikom da izjavim svoju veliku zahvalnost kolegi Dejanu Buriću. Zbog čega to? Evo moje priče. Ja sam pre nekoliko dana objavio reklamu jedne moje fan stranice na Facebooku i pored nekih 200 lajkova imao sam 2 konverzije. Što kažu, pored par stotinak ne, dobio sam 2 da. Od ta 2 da, jedno je bio pod imenom Dejan Burić. Odmah sam reagovao na način da vidim ko je to, ko se to konvertovao, ko je napravio konverziju, sa velikim ushićenjem, naravno kao i svaki od nas. I onda dođem do sajta kolege Dejana Burića. Imao sam i šta vidjeti. Jedan od najblistavijih sajtova koji se bavi poslom internet marketinga. Od njega sam naučio mnogo štošta i ranije sam gledao njegove tutoriale, ali ovoga puta sam oduševljen nekim novim stvarima. Između ostalog, otkrio nam je tajnu tu da i u Wordu možemo da editujemo slike, tekstove i tako dalje. To ja nisam znao. Zahvaljujemo između ostalog na tome, a najveću zahvalnost mu dugujem na tome što sam video kako on koristi alate u kompaniji u kojem sam i sam registrovan. Još jednom zahvaljujem kolegi Buriću i preporučujem njegove članke na njegovom sajtu svim kolegama. Pozdrav i svako dobro.